Lijepom. A da si mi rekla, ja da si... Lijepom sa drugom, s tobom se ne zajebam. E, pa tako mi ne... Čekaj da vidim. To je ono, sad bih kažem, da se ja prije pričam, on se ja priča ovdje, lijevo, desno, onda da će to si tako dala. Znaš, može meni prekinuti priču neko ko mi nije pitao. Svaka zboru, ne možeš, ne ljutila sam se. Nema se ljudi. Nisam ja u tom pa... A, sad je nekada sam igrao za sisu. Nisam ja u tom pa zonu, ja sam već umirem tamo od mašine. Čekaj da pitam nekoga. Nero, ti si...